i hoću da budete precizni. Jel može? Hop! Dva! Okej. Znači po sredini. Ajmo, može Mimi. Jesi spreman? Stefko, još jednu imaš, Stefko. Ideš sa one strane, Stefko. Samo je druga. Uzmi ovu žutu, premesti na onu stranu. Ne tu. Ovu, da. E, tu, tako je. Ajmo, pripremi. Samo pusti nogu, Stefko. Može. Hop! Četiri. Bravo, Stefane. To je pogođena četvorka, sjajno. Ajmo. Probaj Mimi da je dostigneš. Ajmo, jel može? Spremni? Hop! Tri. Bravo! Bravo, sjajno! Imaš još jednu, Cone. Ajmo, Mimi, ajmo da odbraniš ovu, Mimi. Znaš, čuješ broj, znaš gde je broj, odmah se snađi i odmah idi na taj ugao. Jel važi? Ajmo, kako znaš i umeš? Hop! Dva! Tako je, čuvaš samo sredinu, Mimi. Tako je. Svesna si šta gde on gađa. Razumeš? Imamo još jednu. Stefke. Jelo? A, ista strana, ovo je poslednja. Šta je ovo, Srđe? Kako je ovo insekt? Kako? Neki insekt me napao. Ne vidim. Ajmo, jel smo spremni? Hop! Tak. Pet! Ajmo, Panto. Napri se, Panto. Panto, je, znaš šta je problem? Što ti staneš i opustiš se. Znači, nemoj da se opuštaš. U momentu kad on ide na šut, ti moraš sve na petiji da budeš. A? Pa kako si pokrio kad ti dao go tamo? Još jedna, Andrija, pa ideš ti. A šest, izvini. Ali nema veze, ti reaguj bez obzira. Ako on promaši, ti reaguj na lopte. Jel važi? Znači, neće on svaku loptu pogodi. Ti reaguj na loptu i kad maši. Jel može? Hop! Tako. Menjaj korak, Stefane. Tri. Bravo, Mimi. To je to. Bravo, Mimi. Jer, Stefane, iz tih, šta ti je? Vruće. Da, iz tih situacija, Stefane, vrlo teško da ti tamo, ne pre... Nemoj žuljeve da dobiješ. Nemoj žuljeve da dobiješ. Hajmo. Jel može? Ko radi? Neca. Hop! Četiri. Bravo. Odlično. To je jako blizu lastiša bilo. Sjajno. Hajmo, probaj, Panto. Znaš da tu gađa. Znači, znaš da tu gađa, odmah se tu bacaš. Stefane. Razmišljaj. Hajmo. Hop! Samo je bitno... A staj. Neco, ajdemo. Dođi kod mene, Stefko. Hop! Tako je. Jedan. Dobro, tako si se namontirao, odlično.